Ljudi moji, evo me opet, umorna sam, zato ovako dišem. A cijelu noć sam spremala zamke, očekujem posjetu a posjeta nikako da mi dođe. Ja stvarno ne znam, majke mi, šta je s onom mafijom odozdo. Obećavaju, posto toga neće da ispune. Ja se taman spremim da ih dočekam, a ono ništa. Evo danas sam majkem čekala ceo dan. Gore sam stavila da mi ne izađe odozgo. Nisu valjda ko crvi, onako mršavi, Boga pita. Jeste li vidjeli ja sam praktički, ja nisam ni youtuber, a men prete. Maj, šta je ovo naopako, Bože. I to prete mi samo zato što pričam istinu. A Boga pitaj. E sad, vreme da se ja ispričam s onim kanalom Fun, Fak, Fuk, Fuki, Darko Fun. Ne znam ja ko je taj čovjek, ni čime se on bavio, ni dalje se bilo čim bavio, ni njegova prošlost. Mene uopšte ne interesuje, da li je pevač, da li svira harmoniku, da li je bio popularan, da li nije bio popularan, da li pije, da li jede, da li hebe ili ostale stvari. Ali, od trenutka, kad ti počneš snimat staricu, a onaj tvoj friend što je pored tebe, znate, idite tamo, vidite na video gdje Milka čita one smrtovnice, ne. Kako ga uči friend, kaže, pauziraj. Ljudi moji, ja sam 10 puta prešla, bila sigurna šta mu šapuće onaj, i ako vi pojačate glas, znači čućete kako mu friend kaže, snima, Darko snima, kanal Darko Fun, znači on snima, drugi mu viče, kaže, pauziraj. Pa pop, dobro, nekakvu temu i na kraju ugasi. Pa gde vam je ta humanost, mislim? Idemo na drugi video, gde praktički, pazi ovo, ti puštaš u video Milku da čita ko je umro, ko nije, da psuje ženu i da kaže kad umre da Bog da je, eto, idite tamo na video pa ćete da vidite. Idemo na drugi video, on i Šljivić, znači Fun i Šljivić, ne? Darko Fun i Šljivić. Kaže Milka psuje jedno dete što ide na biciklu. On se smije, njemu je to smiješno. Šta ti je bala smiješno? Zatim ide drugi dečko, njemu psuje majku Milka. On se smeje. Pazi, hoćeš tako digneš kanal. Jebi ga, pa jes ti majke mi. Neki Fun. Tako. Znači, džaba vi meni pišete komentare, doće posjeta, možda će neko da posjeti. Ljudi moji, ja vam kažem ovako, mislim, opušteno, ne. Pa može doći ko hoće, mislim. A od trenutka kad uđeš u moju kuću, ne znam kako ćeš izaći. Dva načina postoje. Ako nisi pozvan u moju kuću, te uđeš, znači u dvorište, ili me sretneš na putu, te ja nisam te pozvala, znači imaš samo dvije mogućnosti, hitna pomoć ili hitna pomoć. Tako, ja sam završila da više ne odgovaram s tim slepcima što pišu te glupe komentare koji me prijete, mislim, kad se desi, ako imate te hrabrosti, onda ćemo pričati. Dotad, mislim, zaista glupo, aj sad da pričamo, ja ću da pretim, ja neću da pretim, čute bre, gologuzani jedni, mislim tu. Danas sam se umorila, bolan, vidite kako dišem, vidite, pauziraj, nemoj da zaboraviš sljedeći put, pauziraj, friend, jes mi ti majke ti pretio? Ne, ako si mi ti pretio, onda zaista da sednemo ovde, da se razvalimo smeha. Da nije neka ženca. Ali nije, onaj nickname, ne? Edo, kako se zove? Edo. Da, 2016. otvoren. Vidim, ima 2 videa baš od nekog pevača Darka, sad ja ne znam ko je taj lik. Tražila sam njegove pesme, ali ne znam ko je taj lik, ja ne znam šta radi, ko vodi kanal Darko Fun. Ja taj kanal danas zovem Darko Fak. Tako, sam da znate, mislim. Sad, znači, dok vi ste dali samim vama za pravo da snimate Milku koja psuje tamo ljude,
koja čita smrtovnice, ja sam dala samo i sebi za pravo da pričam o vama. I tako će da ostane. Do daljnjeg, zauvek mislim. Otvorit ću još milion kanala, ali uvek ću o tom pričati. I nikako vi mene ne možete pobediti, znači. Sad, pošto se postavila sam sve žive zamke. Za svaki slučaj ja sam izašla danas da vidim, rekao da mi neko nije neku kokošku ostavio. Ne daj Bož zakopano, mislim. Pa da si ja isto pohvalim, mislim, strava u Italiji. Ali nema. A dobro, ono su rekli da kaže italijanska, pobrko si onaj, kaže italijanska mafija. Ne, to ti je vudu mafija. Sad šta li ostavljaju ove odozdo sa Balkana kad dođu? Šta li on zakopavaju? Nemam pojma. Uglavnom, mislim, kako se ono kaže, bujrum. Ima li bujruma? Nema o bujruma. Ali aj dođite, nema problema. A ljudi moji, neću da me ostave na miru. A mene je tako strah. Kontrola sam, morala sam da stavim kameru ispod auta, svaki slučaj. A što se tiče kuće, ovo sam alarm ugasila. Znate vi, ja to volim u tišini bez svedoka, ne? Bolje mi je. Što ste me uplašili? Šta sam ti ja kriva, majke? Šta još od mene? Ajde ajde fuk, aj pa se čujemo. Tako znači, dođete lepo i nemoj da me obaveštavate kad mi prete. Pa kako ti to meni pretiš, ali me obaveštavaš da ćeš da dođeš? Iznenadi me, mislim, iznenadi me. Kažu, pas koji laje ne ujeda, ne? Znači, iznenadi me, iznenadi me, bajo. Znači, nemoj me obaveštavati, nemoj mi preti ovdje na kanalu, nego dođi iznenada, mislim, iznenada. Budi muško. Imaš ti jaja ili imaš samo u frižderu? Ljudi moji, nastavlja, evo i Vesnu sam isto angažovala, ona me isto čuva, mislim, toliko telohranitelja ako mene, ali ja sam rođena među vukovima, odrasla sam među vukovima i branim se sama, ali se Bogam dobro branim. Tako, znači, nemoj da me obaveštavaš sljedeći put, nego me iznenadi. Znaš li da mafija radi u grobnoj tišini, ona nikog ne obaveštava. Dođe kad se najmanje nadate, tako, znači, budi muško, te me posjeti, evo ja tebe sad pozivam. Tako. Aj ljudi moji, šta će se desiti? Jedan običan fuck da men prete. Eto. Nemoguće, ali mi idemo dalje. Najmanji kanal, ali mi idemo dalje. Eto, mi ovdje isto ponavljamo. Kako se zove kanal? Boga pitaj. Ajde, čao.